Evo da vam se obratim ispred, kao šef odborničke grupe ispred Saveza Srbije u Mladenovac, da kažemo se pridružujemo zahtevima 1 od 5 miliona, to je jedan aktivan bojkot, da bojkotujemo sve skupštine dok se ne ispune zahtevi, a svi znamo dobro koji su zahtevi pokreta 1 od 5 miliona. Sigurno da je Mladenovačka skupština mnogo toga pokazala u poslednje tri godine, ono što nije demokratsko, a to je upravo da imamo pravo za reč samo 3 minuta, da nemamo pravo na repliku, da nemamo pravo na dopunu dnevnog reda. To su neke stvari preko kojih se zaista ne može preći. Mi možemo da kažemo jedini kao odbornička grupa da nismo u ove 3 godine jedini učestvovali kao opozicija, nismo imali bilo kakav vid saradnje sa Srpskom naprednom strankom, da li su u pitanju mesne zajednice, da li su u pitanju koje kakve komisije koje su bile. Uglavnom, ja sam siguran da mi tvrdimo sa odgovornošću da nismo učestvovali u tim pričama i u budućnosti nećemo da učestvujemo, nećemo da dolazimo na skupštine, zato i jeste ova konferencija ovde za štampu upravo ispred Skupštine gradske opštine Mladenovac. Mi smo formirali i asocijaciju slobodnih odbornika. Kroz tu asocijaciju slobodnih odbornika želimo da se glas svakog odbornika čuje ne samo na lokalu, nego se čuje i u Srbiji, da se čuje kod međunarodnih predstavnika, što je jako bitno. Oni su sve više zainteresovani za ovo nasilje nad odbornicima što se dešava u opštini Mladenovac i u samoj Srbiji. Imamo primjer da se kroz šetnju mnogi pozivaju, ko se vidi da šeta, ko učestvuje u protestima, da se radnici zaposlenih ili u opštini ili u javnim preduzećima pozivaju i kažnjavaju zbog toga. Ovo je prilika da njima čestitam što dolaze na te šetnje, na hrabrosti. U ovo vreme sigurno hrabrost pojaviti se i siguran sam da će im se to vratiti, neka izdrže samo još neko vreme. To siguran sam i duboko verujem u to da to nije dug period. Evo, imamo danas na skupštini dnevnog reda i smenu direktora pijace Mladenovac. Mi od prvog dana već 3 godine ukazujemo na njegov nezakonit rad, da je otpustio nezakonito 9 zaposlenih u gradskoj opštini Mladenovac. Oni su ćutali 3 godine, nakon 3 godine njega menjaju, ali nažalost menjaju ga i nagrađuju ga, stavljaju ga da bude pomoćnik predsednika opštine, koliko imamo informaciju. Opet rade neke stvari koje sigurno će Mladenovčani, duboko verujem u to, kazniti već na sledećim izborima, koji su realno blizu. Lokalni izbori su 2020. godine, to je znači za nekih godinu dana. Ono što isto bitno jeste da godinu dana nisu raspisali ustavnu odluku za nezakonito donošenje odluke za mesne zajednice. Znači, oni imaju od Ustavnog suda da su nezakonito doneli odluku mesnim zajednicama i oni ne reaguju. Sljedeći naš korak jeste da ćemo to predati međunarodnim zajednicama i siguran sam da će oni biti kažnjeni zbog te zloupotrebe u smislu, jer redovno isplaćuju sekretare mesnih zajednica, to su njihovi članovi kroz taj nezakoniti izbor mesnih zajednica, saveta mesnih zajednica. Uz jednu konstataciju i pitanje, s obzirom da ste već rekli da ste pristupili Uniji, odnosno Asocijaciji slobodnih odbornika, dok se održava ova improvizovana konferencija, odnosno vaše obraćanje odborničke grupe, mi nemamo saznanje da li će i najbrojnija odbornička grupa samo jako danas pristupiti. Da li to očekujete, odnosno da li će biti prisutna na skupštinskom zasedanju? Pa to je svakako pitanje za odborničku grupu samo jako. Mislim, ja sam ovde govorim kao šef odborničke grupe ispred Saveza Srbije u Mladenovac, za to sam ovlašćen. Kako će biti dalje dešavanja, po meni jedan prirodan tok je da se ne pojave ni oni na ovoj skupštini, jer učestvujemo zajedno u toj šetnji, to je akcija 1 od 5 miliona. Znamo i kako je krenula ta šetnja 1 od 5 miliona, gde je bio pokušaj ubistva Borka Stefanovića. To je jedna akcija koja je pokrenula to u celu lavinu, tako da ne vidim nijedan razlog. Ovo je u principu, to je šetnja svih građana opštine Mladenovac, šetnja svih građana u Srbiji. Mi ne delimo građane na političare, na pokrete, na građane. Mi smo svi ovde jedno i u toj šetnji smo svi jedno. Niko tu nema prednost. Da li je u pitanju politička partija, da li je pokret, da li je organizator. Mi smo u šetnji svi jedno. I tu šetnju gledam kroz jednu solidarnost
i kroz jednu zajedničku borbu protiv Srpske napredne stranke. Moje pitanje se odnosilo s obzirom da su oni nas pustili prethodno skupštinsko zasedanje, ali dobro, vidjet ćemo danas, kažem, ovo je obraćanje pre održavanja ove sednice i vi ne mislite da se vratite na skupštinsko zasedanje? Sigurno ne, pod ovakvim uslovima sigurno se nećemo vratiti na zasedanje Skupštine opštine Mladenovac. Zaista, pa i znate sami vi kao novinari, vidite sami čak na prošloj skupštini, ponavljam još jednom, mi nismo imali pravo na dopunu dnevnog reda, što je nezabeleženo u istoriji Skupštine opštine Mladenovac, i ovo je sramota za samu Skupštinu Mladenovac, sramota za većinu, sramota za ovaj Vučićev režim. Ja bih samo zamolio, ako možete samo da nas ispratite, pošto imamo jednu poruku, u stvari u pitanju je jedno od obećanja aktualnog predsednika Aleksandra Vučića, pa da li ste u prilici da nas ispratite samo da snimite ovaj detalj. Hvala Bogu.